Dejan Dragojević je nakon brojnih spekulacija priznao da je primio islamsku veru. Odmah su ljudi krenuli to da komentarišu, a mnogo se provlačilo i pitanje kako na sve to reaguje otac Dalila Dragojević sa kojim je Dejan bio u divnim odnosima. Dejan je primio islam u džamiji u mestu blizu Zvornika, Šepak, prenosi Kurir. Posle brojnih skandala sa bivšom ženom, komšije za Dejana imaju samo reči hvale. Ništa manje ga ne hvali ni bivši tast, Huso Mujić, koji nije krio zadovoljstvo što je Dejan javno priznao da je primio islam. Mnogo je bitno da se čovjek odgoji kako treba. Nije mi bilo zgodno što je otišla u reality moja ćerka. Ja to nisam hteo, ali je na kraju ispalo dobro. Prvo je rekao Huso, a onda je prokomentarisao bivšeg zeta Dejana i rekao: o Dejanu sve najbolje mogu da kažem. On je momak prva liga bio i nastavio je takav biti. Nije mi se javljao još, neka je živ i zdrav. A na pitanje da li mu je pravo ime Abdul Kerim, Huso kaže da ipak nije. Nagađali su svi, ali njegovo ime je ostalo Dejan. On ima volju neko ime sebi da da, ne znam kako će. Ime uopšte nije bitno, kaže Dalilin otac. Dejanu je podršku pored Dalilinog oca pružila i Dalilina majka, nakon što je on to otvoreno priznao na YouTube-u. A da li će se Dejan i Dalila na kraju pomiriti ili ne, ostaje da vidimo. Šta vi mislite? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending News.